Pozdrav svima Pozdrav svima. i dobrodošli na Dalibor Soul Food. Danas će mama da pravi nešto slatko. Da, danas ću praviti baklavu sa orasima na moj način. Danas ćemo da probamo maminu baklavu. Da vidimo, baklava ima na 100 vrsta, ali danas ćemo da probamo ovu varijantu. Tako je. Ništa, ide mama da sprema šta i kako i ostanite sa nama. Ostanite sa nama. Evo nas, počinjem da pravim našu baklavu tako što ću vam reći šta mi je sve potrebno za tu baklavu. Ovdje imam 2 pakovanja kora za baklavu, imam šećer, imam orahe mlevene 400 grama, pomešala sam ih sa 5 kašika šećera, već sam ih izmešala i imam ulje. To je materijal koji mi je potreban. A počet ću tako što ću prvo skuvati sirup od vode, litru vode i pola kilograma šećera, zato da se on ohladi, jer treba da mi bude jedno toplo, a jedno hlado. Znači kad se ispeče baklava će biti vruća i prelit ću je sa ladnim sirupom. Idemo da radimo. Evo, sipat ću u šerpu litru vode, litar vode i dodat ću ovaj šećer, pola kilograma, kako sam i rekla. To treba da proključa i da vri jedno 10 minuta i onda ga isključim. I ostavim da se hladi. Majko. Molim dušo. Dušo. Dušo Pa ti ko da imam 3 godine. Pa dobro. Za tebe će uvijek biti mali, jeli? Pa, deca su majka. Ko je bre mali? Ha? Nisam ni rekla. Šalim se. Da, neka i treba malo, da se nasmejemo. Da. Evo nas nazad, ti si ono, kako se zove? Sirup sam skuvala i ostavila sam da se hladi i sada prelazimo. Samo izvini što te prekidam. 10 minuta si ga kuvala da im kao, pošto smo prekinuli tamo, da znaju otprilike 10 minuta da ključa. Tako je. Na laganu ili jako? Malo jače je bilo. Da. Dobro, izvini. Ništa. Nastavi. Jeste, hvala lepo. Sada prelazim na slaganje baklave. Dobro. Tako, počinjem tako što ću prvo pleh da nauljim i da... Što ti ja pomognem? Malo, može, ajde, malo. Tako, bravo. Dobro je, stani sada, nemoj puno, da ja to sve fino rasporedim. Dobro. I ovamo i ove krajeve gore. I onda ćemo da ređamo kore. Ti dok budeš ređala kore, ja imam vremena ti ispričam opet jedan vic. Ajde da čujem, ja pa ti si pun viceva. Kaže, dolazi tip kući, nemam cigare, ovdje sad da uzmem kao za vic, ne puši ni ti. Da. Dolazi tip kući, fleka pijan, mrtav pijan. Da. Dolazi do vrata, onako pijan, ovako drži cigaru u ruci, ovako cigarom pokušava da otključa vrata. I ne je, gluvo doba noći, žena otvara vrata, ovako gleda ga. Šta radiš, kaže, to vrijeme? Kaže, ključavam vrata. Cigarom, kaže, otključavaš vrata. On kaže, ženo, bog te, ako je ovo cigara, ja sam ključ popušio. Bože dragi, Dalibor, ovako ću da okrećem. Ajde, ti pomoći. Samo to sad na početku, posle ne okrećem više. Tako, da i ove rubove namažem, tako. Sada uzimam jednu koru. Ovi su tanki za baklavu. Jao što su lepe. Pa našao sam za tebe sve kako treba. Da, ti si. I sada počinjemo da ređemo. Polako, kore. To što pređe sad, zato što su veće nego ovaj pleh, ja ću to saviti i ići ću, sad je na ovoj strani, pa će na ovoj... da miksaš. Da bude svuda jednako. Da bude sljedeći put, sad je vamo i ispred tebe, sljedeći put je na ovoj strani i od tebe. Tako je. Ali su jako tanki, može lepo s njima. Može lepo da se radi. Tako da nije problem što su... Ove su prave kore za baklavu, baš sam uzeo, viš kako su jako mekane liste. Sad opet malo. Malo, jeli? Malo. Opet naređuješ ti. Dosta, to ću da razmažem. Tako. Lepo. I ovdje na ovoj, pošto je tu malo sad kao deblje. A to je ništa. Nije ništa, da. Sad ću da stavim sljedeću koru, koju ćemo opet nauljiti i onda idemo sa orasima. Znači sad sljedeće ide da previri ovdje i napred, jel? Tako je.
Sad ćemo bude to. ravno i tamo. Napravit ću ja to. Ti pomognem? Nije problem uopšte to da bude tako. Jer ja njih utapkam i gdje bude sad, sljedeća će biti na onoj strani i na poprečnoj. Čekaj, Dačo, pusti mamu. Tako. Tako. Ja kao nešto pokušavam, nisam pravio baklavu nikad. Ti si divan. Ja hoću da učestvujem. Još malo ulja. Ovdje samo? I svuda. Svuda? Dosta, nemoj puno. Neću, evo. To ne ide baš tako puno. Mada ona treba da bude... Nemoj da pliva u ulju. Neće plivati, ali mora da bude sočna. Ja kao nešto hoću da ti pomognem, nisam pravio baklavu, zaista Neka, stvarno. pa praviš mi društvo, meni je i to. Pa, hoćeš da popiješ nešto ti? Neću. Nećeš. Nisam još počela da pijem. Evo, ako sad idemo sa orasima, tako i uz ivice svuda ćemo staviti oraha. Ovo ćemo rasporediti na sve. Na sve. Da bude otprilike ravnomerno, ali da ih svuda ima. Tako. Ne tako, moj sine. Tako će to da bude. Naša baklavica. Znači ona se ne mota, nego se ređe u slojevima. Da, ova se ne mota, ima i koja ide... Da, ima baklava i na troga, stotine vrsta. To i sad stavljam sljedeću koru, Dobro. pa onda idemo tako sve redom dok ne utrošim sav materijal. Znači ovdje se poravnava, tamo višak ide. Jeste. Na onu stranu. Da, tako je. Sad će ove već lakše ići da se motaju, da se slažu, samo mi početak malo uvek. Ali to, evo, svako prema svom plehu napravi. I sad idemo dalje. Ulje, pa orasi i tako redom. Možeš. Dok ne utrošim sav materijal. Bravo, dobro je. Tako. Lepe su kore, baš su lepe. Prave. Mekane, baš su Mekane, savitljive, lepo elastične se su radi suve sa i njima. Da. za pitu. Ja ovo za pitu isto volim kad uzimam gotove, kad ne pravim Da. svoje. Uzmem ove za baklavu, zašto su tako lepe i... Odlično. Ti staviš 2 kore pa onda nadev. 2 kore, Uvek. jeste. Uvek stavim dole 2 kore, namažem i jednu i drugu i onda na drugu stavim... Na drugu. I onda i to svaki... Aha, I okej. Svaki put ide 2 kore. Ne. Pa sad Samo- si stavila jednu, a uzela si drugu sad. Pa prvo ću da stavim A nadev, aha. Samo dole idu 2 kore. A, okej. Uvek pouljiš i samo 2. Ok. Bez ovoga. Onda na svaku koru Svaku sljedeću ide nadev. ide nadev Dobro. i ide kora. I sve Ajde, tako. Znači jednu smo stavili pa ide nadev sada. Jeste. Pa ćeš opet jednu pa nadev. Tako je. I sve tako do kraja. Znači sad je višak vamo, sljedeća ti višak tamo. Vidjet će mi ovamo, da. Pa ću onda jednu samu prepoloviti, tako da ne bude sredina tanka, pa ću je ovdje Da, znam. popunit ću, Da da. popuniš, da poravnaš. Da bude svuda jednako, Da. ne negdje deblje, negdje tanje. Da, nećeš Da. samo krajevi da su jaki, nego da bude i Jest, sredina. I sredina, tako je. Da je skratiš za krajeve, Da, jel? to ću, da, tako je. Tako je. Dobro. Tako otprilike gledate da rasporedite da oraha ima svuda, da ne bude na jednom mjestu. Mislim da smo sad stavili 2 na ovu stranu, ali nema veze. Pa nema veze, Nebitno je, nije pa to onda bitno, sad ću ja. jednu Da. sljedeću tamo, pa Jeste, da. ako treba pojačat ćeš tamo. Tako je. Ništa se ti ne sekiraj, moj Dačo. Vidiš, ovo ću uzeti da presečem. Da bi mogla, u stvari može, ne moram ni da je presečem. Idem ovako kako sam i počela, pa ću, bit će možda koja i da nije cijela. Evo ga. Tako, Dačo, malo je u sivicu. Tako. Tako. Tako da malo ovo. One kad To se može ispe... poslije i da nožem da je- I kad može, a i ne moraš. poravnaš. Tako. Sad ćeš opet ulje. Odlično. I tako idemo.
Namaži prvo. Jo, da, sad sam se... Zbunio sam te ja. Da. Uvijek se mora namazati sve po koru. Gledam napolju kako je vreme fantazija. Jeste. Dok je bilo, gadno bilo, a sad je lijepo. Tako i ove ivice sve treba namazati. Tako. Tako. Sad snimam, pošto kažeš da ćeš i na sredinu da presečeš na pola, da Hoću sad staviš. ću jednu koru da presečem. Samo jednom, jel? Da, samo jednu. Dobro, ajde, i onda kad to završiš samo jednom, onda dalje sve ostalo ide po cele Da. kore. Pa zato što Da mi je- vidi ljudi kako Čak sada... ona ne mora da se iseče, ona se Nego je iscepka. presaviješ. Pa da. Evo, odavde smo išli. Da, Evo, odavde. tako je bilo. Tu Išlo, je negdje da, bilo. tako, da. Pa je bilo ovdje presavijeno, a sad će biti na ovoj strani presavijeno. Ali samo do pola ideš. Samo do pola, tako je, jeste. I sad će, zato će sada da mi uhvati i ovamo. Ali ću malo ulja. Prvo ulje, jel? Da, malo. Odlično. Odlično, Dado. Tako. Malo ću oraha. Tako. Malo ću i ovdje da ne bude prazna. Da. I ovako, sad to previjem ovako. Evo ga. Tako da je sada dobila ovaj deo jednako kao i ovaj. Da. I ovo je tako da ima Da otprilike. si poravnala. Poravnala sam. Sad još ovdje uljam i malo kad si se već ponudio za rad. Hvala. Hvala, Dačo. I tako ću redom sve. I sad do kraja ideš po celu koru. Znači, Idem po celu koru. celu, znači ide ti jedan višak na ovu stranu i napred, druga skora ide višak na onu stranu i iz vamo do Jeste, tebe. jeste. Onda ćemo da se vratimo na kraju nazad, ne moramo sad sve koru po koru, to će da traje. Pa može, kako god ti kažeš. Važi pa se vraćamo nazad. Važi. Ja ću polako. Evo nas nazad. Jeste, baklavu sam složila. Sad treba da je isečemo. I kad je isečemo, onda ćemo još ovu koru od gore nauljiti. Pa ćemo prekriti sa ovom korom kojom sam ovdje ostavila. A ne vidi se u kamere da ostale su ti dve kore. Dve kore su su joj ostavile, ostale. ali ću staviti jednu koru. Jednu? Jednu ću staviti A to koru. prekrivaš, da? Da bi imala zaštitu da mi ne preplane, a i da se ne uvrnu. Aha, a nju onda sklanjaš posle? Da, kad bude pečena. A dobro. Kad bude pečena, pre nego što je prelijem sa sirupom, sklonit ću tu koru. To isto ko sarme kad ih praviš pa prekriješ sa preostalim kupusom da je zaštitiš da ne izgori. Jeste, pa tako. Dobro, ovo je kolač, ovo je nešto drugo. Jeste, ona je... I šta sad treba da se uradi? Sad ćemo da isečemo. Hoš ja da isečem? Ajde, tako. Čekaj. Ovako? Da, tako. I onda ovako? I onda tako. Može ovako? Može, odlično. Fino. O, izvini. Ništa, samo opušteno. Tako. I sad ovako, jel? I sad jeste. 1, 2, 3, 4, može, jel? Može, Tako, jel? može tako. Može. Sad malo pažljivije, možeš... Da ne bi pokidao ivice. Da. Onda ovaj kraj ovdje Tako je. uvatim. Sad ću prvo ovdje kraj uvatim ovako. Ne možeš. Tako, pa ga onda spustim ovdje.
To je to, a? To jeste, to ću ja još malo poravnati. Pre nego što stavim ulje. Mora tako da se pridržava, ne možeš. A mora, ne Pa možeš jeste. drugačije, sad bi se podvila. Samo polako. To još jedna rez i gotovo. To je to. To je to, da. Ti sumnjaš u mene? Ne, pa da sumnjam... Sa nožem, sa mojim... Ja nisam dobar da pravim baklavu kao ti, ali sa ovim baratam... Da. Ne sumnjam. Bože, sačuvaj. Mora biti oštar nož. Mora biti oštar. To ljudi da vam kažem, jest. mora biti oštar nož. Ovi moji znaš kakvi su. Jo. Kao britva. Ja ne smem s njima ni da radim. Ni da radiš. Pa Ti ne ne voliš ove boje loževe. Ja ne volim, ja volim tako, eto take noževe. One velike moje oštre ne voliš. ne volim. Ono malo mrdneš levo, desno, Jeste. ode Ne daj Bože, prsti odu. Evo. Ovo ćemo ovako malo popraviti. popraviti gde si ti kao ispodigao. Morao si, jer nije moglo drugčije. Ali to je tako. Tako. Sada ovo nauljim Dobro. i prekrijemo, idemo u rerni koju smo zagrejali, jeli? Na koliko si zagrela ženu? Rekla sam na 230 da Na staviš. 230 i onda... Peći ću 10 minuta na 230, a onda ćemo smanjiti na 160, pa ću nastaviti jedno 60 minuta. Da. Na laganoj vatri moram. Da. Neću da mi preplane. Znači 10 minuta na jakoj i sat vremena na Tako je. na 160. Jeste. Evo Znači ga, na ovo je. 230, 10 minuta i sat vremena na 160 stepeni. Tako je. Dobro. Odlično. Sad idemo da je prekrijemo sa ovom koricom kako je ostala. To je tada zaštitiš. Da je zaštitim, jeste. Evo ovako ćemo. Evo ovako. Baš su nežne. Osavitljive su, bre, možda radiš šta hoćeš. Da, vidim ja. Pa ne treba da mi objašnjam. Pa inače su za baklavu. Jesu, Te baš su su baš lepe. prave. Lepe, prave. I ne kidaju se. Ne. Ne kidaju se one. Tako. To smo stavili da nam bude zaštita. Treba ulje na to, ne? Ne, samo na... Može, ali Ne treba. ne treba, ja ne stavljam. I sad, I sad idemo u rernu sa ovim. da ti otvorim renu. Da mi Ajmo, majko. Konačno. Da. Idemo tu. Na 230. Jeste, 230 i 10 ćemo- stepeni. Na 230, 10 minuta. Jeste. Evo ga. 10 minuta. Jeste. To je to. Ovdje sam imala 2 pakovanja kora od pola kilograma. Ostao mi je samo jedan list. Sve smo drugo utrošili. Stavi taj list ovdje. Da. Ide zajedno u paketu. Pa dobro. Znači sad Sad čekamo da se ispeče, Ispeče. vraćaš je vamo i prelivaš je sa ovim sa hladnim sirupom. Tako je. I onda ona mora malo da odmori. Mora da odmori, da upije taj sirup, da... Pa kad ću da probam? Pa mora, ne može to tako. Može, kao kod mene kući, kad si odmah trčiš u špajz. Pa ne valja. Pa valja, ali vruća je, ne može, ne dobiješ. Mora da odstoji. Jest, mora da odstoji. Treba Ništa. vreme. Probat ćemo ponoć. Pa vidjet ćemo. Ništa ljudi, vraćamo se kasnije kad bude baklava pečena, znači mama peče 10 minuta na 230 stepeni i onda smanjujemo na 160 stepeni i pečemo tako sat vremena. Tako je. Nakon sat vremena i 10 minuta ukupno pečenja vadimo baklavu napolje i prelivamo je, to jest ti prelivaš je sa Sirup. hladnim sirupom i onda je treba vreme da odstoji ona. I onda ćemo je... Onaj prvi list ćeš da skloniš, vjerojatno što je zaštitio Jeste, i onda je naravno. naliješ. Da, onda je nalijem. I to je to. Da, to je to. Kad budem probao, mama, ako ne valja, bit ćeš kritikovana. Odmah mi... Javno na YouTube-u ću reći, mama, ne valja. Ja mislim da to neću doživjeti, da kažeš, ali... Kako je sigurno Da, u sebe. sigurno. Kako je sigurno u sebe, ovo ne mogu da verujem. Znači, mi sve domaćice, ali sve ste takve. Ti, moja kuhinja, moja mora biti dobro. Pa ili nije? Jest. Pa, molim. Pa sve ste iste, sve kuvate top, sve žene, znači ja ne mogu da verujem, znači domaćice, znači ja stvarno, kad pogledam kum moj Miljan, njegova majka pokojna Dragan, znači oni su
skuvali jako njih, šta sam sve je, znači to nema greške, znači gdje god sam došao kod bilo kog, znači drugara, ono kad smo bili deca i to svaka je pravila i kiflice i ovo i ono i svašta, tu nije bilo greške, znači nema greške. Znači, Nema. Pardon. Samo treba rad, rad i rad. Treba, I red i disciplina. pa red disciplina, pa to dolazi zajedno. Jeste. Pa ali mislim da stvarno naša kuhinja, ko što ti kažeš, koliko si ti sigurno u sebe, tako je svaka ta domaćica sigurno ono što pravi. Pa da. Znači, ne možeš ti nju pomeriti levo, desno iz koloseka, nema šanse. Ja pokušavam, ali ne ide. Ja. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije, naravno. Mama, nazad smo. Jeste, baklava je pečena i sad idem da je izvadim iz rirne. Važi. Pratimo te. Dobro. Evo, izvadili smo je. I sada Sljedeći korak. jeste, kao što sam i rekla, Sunce udara malo s ove strane da ga sklonimo. kao što sam i rekla, ovu gornju koru sa kojom sam poklopila ću da skinem. Ispod materijala. Jeste, ovdje jedna mi se zalijepila. Nekaj, skloni to sve. Nebitno. To mi tu dođe. Dobro. To ćemo skloniti. Tako. Nebitno. Tako. Evo ti kocke pa je stavi nazad. Jeste, volim da imam tu kako treba da mi bude. Baklavica je pečena i sada ću da je prelijem sa sirupom koji smo skuvali i koji se ohladio. Dobro. Evo fokus na baklavi. Dobro. Kako šišti. To mora da šišti kad je vruća. A da se čuje. Da. I sad kad fino prelijemo, ostavit ćemo je da odstoji, da ona upije taj sirup, sok, kako god, njen, i posle se može služiti. Kad se ohladi, Znači, to sad nalivaš sa tim hladnim sirupom i to Jeste. treba da odstoji to treba da odstoji, ali dok ću se ohladi skroz, jel? da se skroz ohladi, da. Mama, ti znaš da ja ovo neće sačekati ujutro, ja ovo mora prvo večeras. Pa nemoj da postavim sad neku stražu. Straža. Džabe straža. Ja, Dado, to je. Tačno kako smo i stavili, toliko sirup ona upija. I ovo ću ovako. Evo ga. Odlično. Jeste. Fantazija. Čekaj, sad ću ovako da moram i ne mogu i ovo i ono i tebe i evo ovako ću nekako. Čekaj. Opala. U kadru si. Baklava je prelivena. Ostavit ćemo je da odstoji, da ona se napije ovog svog soka. Ali ću je ja prekriti malo folijom. Zašto? Zato da mi se ovi gornji listići ne bi uvrnuli. Da zaležeš vlagu. Da, malo, jel će se oni početi da se uvrću. Čekaj, pošto mi daš da jedem baklavu, mogu bar ove male listove što su. Ostali da ih. Mrvice da mi se Dok rade. Ima sam. Otiš foliju aluminijumsku, Da, pokriješ, jel? Da. Odlično. Tako. Tako. To je to. Ja. Upoti tamo i vamo. Tako. Odlično. Sad smo je tako. I sad stoji ovdje, jel? Da. Stoji. Ne treba ni da... Ne, znači, ovo je na to. sobnoj temperaturi ona stoji. Mama, hoću da probam. Pa, vruće je.
Ja, sad? Nikakav problem nije. Ipak malo da odstoji, pa ćeš onda probati. Ljudi, naša baklava je gotova. Jeste? Ostalo je samo neko vrijeme da sačekamo da ona, što kaže mama, da se ohladi, da dođe na neku normalnu temperaturu i onda će Dalibor da uzme ovako verovatno 30% od ove tepsije, odmu u tanjir, da probamo, degustiramo, pa ćemo da vidimo da li treba nešto da se dodaje ili da se oduzme, ili da se kritikuje. Da važi, ja sve prihvatam. Živ čovjek sve prihvata. Vidimo se onda kasnije. Jeste, kasnije. Ili možda ujutro ili ne znam. Kako god, ja bi da se to dobro ohladi. Pokušat ćemo uveče da završimo ovaj video, ako ne, ako nas vidite da nismo isto obučeni, znači da je prenoćila. Dobro, ipak ćemo i večeras, ostavit ćemo nek. Ona će se dosta ohladiti za par sati i onda ćemo... Pa ima vremena. Da, jeste. Može. Može. Idemo. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije, ljudi. Mama. Da? Tvoja baklava je spremna. Sad ćemo da vidimo šta si ti to nama... Sad ćemo da vidimo. Ajde, hoćeš, voliš s kraja ili... Ne s kraja, s kraja samo pitu. Baklavu. Dobro, sad ćemo mi nju da zahvati baka. Da ti pomognemo. Pa malo. Evo, Natašiću prvo. Izvoli. Evo, za mog sina. Izvoli, da. Hvala. A ja ću ovaj kraj, ja volim. Pa zato što volim. Volim Volim kraj. Baklava kraj. is not from the corner good to let... Ne. Ja volim kraj. To mi je nešto posebno. Dobro. Da Da probamo. probamo, jeste. Degustacija. Ajde. Prijetno. Da mi, Mama. molim. Ajmo, vidi se. Teste. Jel vam se dopada? Meni da. Tebi? Yeah. No? Not too sweet. Ne. Ne. Nije previše slatka, što kaže. Njoj se sviđa. Ja sam gledala, zato što... Na dry. Sočna. Ne previše slatka. Taman. Sve kako treba. Stvarno. Prijatno vam bilo. O, mama, hvala. Baklava ti je... Još dok ona malo odstoji, nije ona još dovoljno odstojala. Vollen dag is beter. No? Da. Meni je malo odlično. Pogledaj ti ovo. I'm gonna have to try tomorrow again. Then. Is there enough left? Orasi su iz Limburga. Od Natašino mame. drvo. Pa zato je tako dobra Zato je baklava. Baklava je dobro zato što su orasi iz Limburga. Da. Iza Natašine kuće ima veliki orah. I onda smo mi donosili te orahe ovdje, koje je moja mama sad samlela i napravila ovu baklavu. Iz Nuts on the Limburg. Yeah. Not going back. Ja, Lepo. baš dobro. Da, i orasi su bili lepi kad sam ih ljuštila, da. I like the taste of the nuts. Baš su bili dobri. Mama, Molim. da mi otvorimo neku ovdje poslastičanicu od tebe da ja zaposlim. A? Pa, moglo bi. Moglo bi. Da. Dobar ti je predlog. Boga mi kad ovako spremaš ovo sve, da bi ovdje otvorili, ovi bi se raspametili. Znaš šta? Daj mi Bože zdravlja. A posla uvek ima. Mama, zdrava si kod Ren, bit ćeš zdrava još 20 godina najmanje. Da, Ne 20, 30, do 100. Jel, do što? Čekaj, 70, puniš 71 u novembru, znači do 100 najmanje 29 moraš da ferceraš pun gas. To lepo je od tebe što tako mi želiš, ali o tome ne odlučujemo mi niko. Nek mi Bog da zdravlja, da doživim, da moj Dragan školu završi. Što rekla moja mama, pa da ga oženiš još. I say, Da. to be healthy and good till 100. You say,
thanks, but somebody other create all these things. She's here just to see Dragan to finish the school and maybe to be married. Tako da je to prešlo, onda stoji. Da. I moju Laru, da završi školu, dete. Dakina ljubav. To je to. Jeste, to je to. That's all for now. Dobro, Mama, molim. baklava je top. Drago Za mi mene je. je dobra, za Natašu ne znam. Ljudi, mama je položila opet ispit i prebacila je preko ocene koju smo očekivali. Hvala ti mama još jednom. Molim, nemojte se zahvaljivati. Dok ove ruke mogu da rade i da Doprinose. dotle je dobro. Dobro je. Tako je. Evo šta da vam kažem, ne može više ni da se doda ni da se oduzme, sve je rekla Sava. Da. Ništa, vidimo se ljudi neki sljedeći put. Ako volite kako mi spremamo i kako kuvamo, zapratite naš kanal Dalibor Soul Food ili Daliborova hrana za dušu. Nama svaki pratilac znači, vas ne košta ništa da piše, pretplati se, to je besplatno, pritisnite subscribe ili pretplati se i zapratite naš kanal i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam na podršci, hvala vam na predivnim komentarima i do sljedećeg videa. Ćao. Prijatno. Ćao.